die, motherfuckers. Yo, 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 brothers, respect mine. Да насчетам кроз Белградски център и питам се дал цел живот пиша му уз ветър. И питам се дал ови люди имају амбиции или никад неће даље од зелене малиције. Мука ми је од свега, сине баца ми се бегла у секунди. Тебра, кнедла ми се стегла, зашто сви имамо ту потребу да бежимо? Зашто се годинама на болесне форе кезимо на силу? Не осећам се опуштено овде, зашто желим да кроз овај град јебено прођем? То нормално није уопште, јер ја сам Србин, де год одем, де год да сам православни крстен любим. Али зашто по цео дан у гужвама трубим? Зашто се качем са будалама и цео дан се мрштим? Зашто изфолиране курве не знају да кажу чао? Зашто се правиш луд, брате, јуче си ме знао? Сви имају ту потребу да буду неко други, а кад треба сви су пичке, никад не стигну се зуби. Ала рођаци, шта се правите луди? А и шта се ја кој кура целу строфу чудим? Немам више 16 дина, брате, породица стиже озбиљан живот нама све је ближе, ал то не значи да мењам оружје у овом рату. У овој фирми джус носи директорску плату. Последњи поглед на емоције, настегнуто срце, смрадове, само треба насисавати курце. Последњи разговор са болом, последњи компромис, само још један разлог да ми цаве снимају дис. Последњи осврт на доброту у овом прљевом послу, сви што ме мрзе не дубоко у себи виде косу, видиш ме на смејано, гризи љубомора и сујета. То је први разлог зашто је ова земља ухлета. Цел живот се трудим да створим услове да гулим бембаре, а не градске бусеве, да поподне пијем ракију и полирам фалц, а не у то време да напуштам канц. Овај реп ми је светиња, мој кајмак вруће лепиња, мој посо моја храна, ја реп живим сваког дана. Јако нисам ишао даље од Балкана, моје песме обишле су свет са свих страна. Срео сам безброј добрих људи, пуно јаких фаца, само овде чујем пичките шта глумиш криминалца. Зато цани менталитет нама чува интегритет, будуће мајке наше деце су прљави и лоши. Понос, култура, оданост, памет, не знам дали неко већ почео да пише нови завет. Међу људски односи где нико никог не подноси, ни у чему не одустајем, јер препун сам упорности. На отворену путу идемо ка цилју, превише је реп срања, прелазимо осму милју. Границе се бришу док микрофони дишу, док матрице се праве и стихови се пишу, док скречеви се секу и брекери се врте. Си знају да докарам, курве морају да чуте. Долазимо у сваки град у који назову, јер волимо добар провод и чисту лову. Последњи поглед на емоције, настегнуто срце, смрадове, само треба насисавати курце. Последњи разговор са болом, последњи компромис, само још један разлог да ми цаве снимају дис. Последњи осврт на доброту у овом прљевом послу, сви што ме мрзе не дубоко у себи виде косу, видиш ме на смејано, гризи љубомора и сујета. То је први разлог зашто је ова земља ухлета. Yeah, 93 food. Yeah, juice. Motherfucking 2010.